Zdravo drugari, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Zujimo o svemu. Danas pričamo o jednoj jako važnoj temi, a to je prijateljstvo. Ko su naši najbolji prijatelji, kako čuvamo prijateljstvo, ali i kako se mirimo kada se posvađamo. Danas je sa mnom jedna posebna gošća. Zdravo, ja sam Nina, a kako se ti zoveš? Nina. I ti se zoveš Nina? Da. Pa ko ima lepše ime, ti ili ja? Ja. Stvarno? Kako kad si ja zovem Nina? Jel obi imamo lepo ime? Da. Šta znači biti pravi prijatelj? Kada se družimo. Kada se družite, jel ti imaš Da. najbolju drugaricu? Da. Kako se zove? Blanka. I šta najviše voliš da radiš sa Blankom? Da se igram. Čega se igrate? Igramo se prodavnice. Kako to izgleda? Kada ima puno hrane. Prodajete hranu. I kome prodajete? Ko dolazi tu da kupuje? Deca. Deca vaši drugari, jel da? Da. A kako ti znaš da je Blanka tvoj pravi prijatelj? Pa ona je se najbolje igramo. Najbolje se igraš sa njom. A kaži mi, da li se nekada desilo da se ti i Blanka posvađate? Ne. Da li ti se nekada desilo da te Blanka možda malo naljuti? Ne. Ne, pa ona ti je stvarno pravi prijatelj. Da. Da. Ali vi pričate jedna drugoj tajne. Da. Ti čuvaš tu njenu tajnu. Hoćeš da mi je otkriješ? Pa ne znam, pitat ćeš šta mi je rekao. Ali ti njoj pričaš svoje tajne. Da. I najviše voliš da se igraš sa Blankom. Da. A da li ti se nekada desilo da slučajno otkriješ neku tajnu koja ti je Blanka rekla? Ne. Zato što tajne treba da se čuvaju, jel da? Da. Jel imaš još neku drugaricu pored Blanke? Isi. Kako? Isi. Isi? A šta sa njom najviše voliš da se igraš? Da prodajem narukvice. Da prodaješ narukvice? Da. Ali same pravite te narukvice? Da. Kako ih pravite? Od čega? Od perilica. Da li se i Blanka i Isi isto druže? Vas tri ste najbolje drugarice? Da. Da. I kako najviše volite da provodite vrijeme kada se ne igrate, na primjer, prodavnice? Šta onda radite? Pa igramo se sa kockama. Sa kockama. A su ti to drugarice iz vrtića ili se igraš i van vrtića sa njima? I van vrtića. I van vrtića? Živite blizu? Ne. Ne, ali se družite, jel da? Šta ti najviše voliš kod svoje drugarice? Da se igramo. Da, ali šta ti se najviše dopada ovako kod nje? Jel ona dobra? Kakva je? Malo nam opiši Dobra svoju je. drugaricu. Dobra je i? Da. I lepo se druži sa mnom. Lepo se druži sa tobom. Da. Lepo se ponaša prema tebi, jel da? I ti je baš zbog toga i jako voliš, zato što je dobra, jel da? To je jako bitno. Prijatelj mora da bude dobar, jel da? Da. Da. Nikad se nije desilo da te ona malo nešto naljuti? Ne. Ne. A ti nju? Ne. Ne. Vi se nikada niste posvađali? Ne. Pa ti zapravo imaš pravu drugaricu do kraja života. Jel da? Da. Da. Hoćeš ti da čuvaš to tvoje prijateljstvo? To je jako bitno, jel da? Da. Zujmo! Kako izgleda tvoj jedan dan? Ispričaj mi. Kad ustaneš, šta ti radiš? Operem zube prvo. Dobro. I onda se obujem i idem u vrtić. Dobro, jel voliš da ideš u vrtić? Da. Da. I šta radiš onda u vrtiću? Igram se. Dobro. I kad završiš vrtić, dođe mama po tebe ili tata i ideš kući? Da. Da. I šta radiš onda? Pojedem ručak. Jel voliš sve da jedeš? Da. Da, to je jako bitno isto. I volim da jedem. Najviše volim da jedem makarone. I šta još? Jel imaš neki slatkiš koji možda najviše voliš? Da. Koji? Čokoladu. Jel ti daje mama da jedeš čokolade? Malo. Malo? Da. Jel ti deliš sa svojim drugaricama hranu? Da. Da. To je isto jako bitno, jel da? Sa prijateljima sve treba da se deli. Da. A ja sam čula i da lepo pevaš, jel to je istina? Da. Hoćeš da budiš pevačica možda kad porasteš? Da. Jel bi volela? Ali ti znaš šta je zapravo posao pevačica? Znam. Šta? Da pevaju. Da pevaju? Gde da pevaju? Na studiju. U studiju, ali ti znaš da pevačice, na primjer, imaju veliki koncert. Da. I da one stalno negde putuju. Znači ti nećeš biti stalno tu, stalno ćeš da ideš na neke turneje, nastupe, jel da?
Da. I tebi to neće biti naporno? Ne. A jesi možda zamišljala nekada da imaš svoj koncert? Da. I kako će to da izgleda? Pa da pevamo i da gledaju ljudi. Da gledaju ljudi i ti ćeš onda da budeš popularna, jel da? Da. A reci mi, šta bi ti uradila kada bi tvoja drugarica bila tužna? Da li ti se nekada desilo da Blanka bude tužna? Ne. Ne, a neko drugi u vrtiću? Ne. Da nije nešto lepo raspoložen? Ne. Nikada nikoga tužnog nisi videla? Ne. Blago tebi. Ali dobro, šta treba generalno raditi kada je neko tužan? Pitati ga što plače. Da, i? Kako da raspoložimo nekoga? Da mu kažemo da će brže mama i tata doći. Jel se nekad nekom tvom drugu ili drugarici desilo da u vrtiću se malo rastuži pre nego što ode Ne. kući, da jedva čeka da neko dođe po njega? Da. Da. I ti onda dođeš i kažeš nemoj da se brineš, sad će brzo mama i tata da dođu i ideš kući, jel da? Da. Da, dobro. A kada si ti tužna, kako tebe onda raspolaže? Jesi ti nekada bila tužna? Ne. Nisi? Ne. Blago tebi, Nina. Ćeš da mi otkriješ neki recept kako da ja nikad ne budem tužna? Šta treba da radim da budem stalno srećna? Pa da se igraš. Stalno da se igram. Ali, Nina, ja nemam vremena, ja moram i da radim. I nemam vremena toliko da se igram. Misliš da treba da nađem malo vremena za igru? Da. A da te pitam nešto, ali imaš ti simpatiju? Da. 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 A ko ti je simpatija, ćeš da mi otkriješ? Aleksej. Aleksej, a jesi ti njegova simpatija? Da. O, pa dobro, zato ti i nisi tužna. A kaži mi, na primjer, šta treba da radim kada me ostavi momak? Šta? Šta da radim kad me momak ostavi, kad sam tužna? Sačekaš da se vrati. A oni će da se vrate, a? Misliš? Da. Misliš da se svi oni vraćaju? Da. A reci mi, Nina, da li ti imaš najboljeg druga? Da. Da, kako se zove? Duća. Duća. A šta sa Dućom najviše voliš da radiš? Onda se igram sa kockama, da prodajem. Sve isto kao i sa drugaricama. Znači, zapravo, i dečaci i devojčice mogu biti najbolji prijatelji, jel da? A sa kim više voliš da se igraš, sa Dućom ili sa Blankom? Sa bankom. Treba se uvek držati drugarica, jel da? Da li postoji neka posebna igra za dečake, a neka posebna za devojčice? Za devojčice postoji da se prodaju šminke. A za dečake? Da se igraju, da se šišaju. Da se šišaju? Da. A reci mi, da li devojčice mogu da igraju fudbal, na primjer? Malo. Pa malo mogu, jel da? To nije samo za dečake. Ne. Da. Dobro. A da li ti Duća, na primjer, nekada pomaže kad nešto ne možeš sama da uradiš, pošto je on dečak? Da. Koliko tebi to znači kada ti on pomogne? Zahvalim mu se. Zahvališ mu se, jel da? Da. Da. A je se desilo nekada da ti njemu pomogneš? Da. Reci mi, šta bi ti poručila tvojoj drugarici koja te gleda? Šminku. Šminku bi joj poručila, šta bi joj ovako rekla? Da treba da zna. Da joj kažem da ću da joj poručim šminku. Dobro, a hoćeš da joj kažeš nešto lepo za kraj, da je pozdravimo? Onako lepo, da. Da. Šta? Da kažemo da ćemo se vidjeti posle. A ti već ideš kod nje, jel da? Da. Jel ona jedva čeka sada da ti dođeš? Da. Da. A već sam bila jednom kod nje. I? Igrali smo se. Čega ste se igrale tada kod nje? A moram da se setim. Zaboravila si? Nema veze, ali vas dve svaki put nađete nešto da se igrate, jel da? Da. A jel ona ide sa tobom u vrtić? Da. Da. I šta ćeš ti sad da joj kažeš kad budeš otišla kod nje? Hoćeš da joj ispričaš da si pričala o njoj? Da. I šta smo mi zaključili? Šta je najvažnije zapravo? Da budemo dobri? I da slušamo vaspitačice. I da slušamo vaspitačice i da budemo dobri drugari, jel da? Da. Da se družimo. Da. Svi. Svi treba da se druže, jel da? Da. Hvala ti, Nina, puno. Bila si sjajna gošća. Da. Znaš šta sam naučila od tebe? Da treba uvek da budem srećna. Da. Jel da? Da. I ništa, da ne dozvolim da me bilo šta rastuži. Da. Da, dobro. Hvala ti. Drugari, danas smo naučili da je prijateljstvo najlepši dar. Zato se igrajte, smejte i čuvajte svoje prijatelje.
Vidimo se uskoro sa nekom novom temom. Ćao!